U predškolskoj ustanovi Nevenc svake godine održava se jesenji maskimbal na kome deca u kostimima inspirisanim plodovima jeseni za roditelje pripreme muzički program. Ove godine zbog epidemiološke situacije šareni kostimi su izostali, a deca su u svojim učionicama pravili krune sa lišćem ili životinjama i pripremili su recitacije i pesme o jeseni. Ova aktivnost realizovana je u tri starije vaspitne grupe. Pravili smo krune. Što ste lepili na? Lišće. A šta se sve radi kad je jesen? Donosimo lišće od naših kuća. Lepila lišće po krunama. A koje je tvoje omiljeno godišnje doba? Jesen. Zbog čega? Kakve su boje u jesen? Žute i bran i crvene. Jovane, šta ste danas ovo radili? Lepili smo lišće. A zašto? Zato. A šta ste pravili? Čete praviti neki maskembal? Ne, rekao kune. Kune. Mi smo radili kad smo zalepili kruna. I šta ćete onda krunica, da stavite na glavu? Nego ćemo jesenu na glavu. Evo, kaži, nešto ste radili danas u vrtiću? Ništa. Pa kako ništa? Nešto povodom jeseni? Pa igrali smo se i sve. Pevali smo jesen. Pa šta si ti bila? Beverica. Ko je to napravio maskice? Goca i Jelena. Šta beverica jede od tih jesenjih plodova? Znaš li šta ona jede? Žir. I ti mu pak na tobogan, da te putamo, ima i tu neki brodav, da te penjemo ispod. I skupali lišće? Jedmo i kak mama je bacaj na drvo. Šta si ti to? Zec. I šta ste još radili? Igali. A šuma blista, puto sve uzglada, vidi ko preba, jesenju sonatu, nastavo stara, stara boja. Da lišće sa grana, a laste se spremaju na jug da krenu. Doneli smo domaće i divlje životinje. Donosili smo domaće životinje i divlje. Pravili smo zečeve i takve neke životinje.